Marko. Halo, dobar dan, da li je to farbara? Da. Je li imate belu boju? Kako mislite? Pa meni treba jedna kantica bele boje, da nešto obojim. Ali šta? Sad ću vam objasnim. Ispred moje kuće ima ulica i tu je dozvoljeno preticanje, idu one bele isprekidane linije i stalno je buka i gužva, pa bih ja hteo da spojim te bele linije u jednu punu, da ljudi ne bi mogli da se pretiču. Čekajte samo, to misle boju na asfalt da stavite? Da. Aha, treba vam fasakril ili zebrol. Ali neću ja zebru. Tak se zove boja, zebrol. Ali to nije samo za zebre, nego i za pune linije, jel tako? Pune linije, da, za te što se stavljaju na asfalt boje. Dobro, a da vas pitam samo, jel neće neko da se ljuti ako ja to budem uradio? Neće niko ni vidjeti. Uradite noću i niko neće ni vidjeti. A šta ako me neko zgazi? Pa sad treba da pazite. Jer imate one trouglove? Ne, ne. To nemamo. Hoću da ustavim saobraćaj na jedno sat vremena. Ne, to nemamo. A kako da ga zaustavim? Molim? Kako da ga zaustavim? Pa nacrtate liniju i gotovo. Šta vam kažem sad? To radite ilegalno, pa preko noći. Prevučete tu liniju i gotovo. To je to. Prijatelj malog Marka na radiju S. Stobi Flips. Vitaminka. Za sve generacije koje rastu sa nama.